Nije toliko bitno da li je venčanica čisto bela, slonova kost, prljavo roze, bilo šta od tih standardnih boja, zato što ako ta boja nije u skladu sa tvojim tenom, nemoj da gađaš šminku spram toga. Drugo, zato što ta ista venčanica se neće isto videti i fotografisati ako si ti na prirodnom svetlu, u svom stanu i u sali gde praviš venčanje, a gde je, sigurna sam, potpuno drugačije svetlo u odnosu na to gde si ti birala svoju venčanicu. I zato je važnije da šminku uskladiš spram svog tena, boje kose, boje očiju i svog senzibiliteta na kraju krajeva, nego da se slepo vodiš svojom venčanicom. Ili, na primjer, dekoracijom, gde mi devojke neretko pokazuju senku koja žele da bude iste boje kao cvet u njihovom Biedermajeru, a koja nikako neće ići uz njihov ten, zato biraj šminkera sa iskustvom i uradi probu. Jedino tako ćeš 110% sigurna biti u sebe da je upravo to ono što si zamislila. I tako ne ostavljaš prostora za grešku, za jednu tako važnu priliku.